Kada govorimo o političkoj stabilnosti i kada govorimo o strateškom opredeljenju SPS-a da bude na vlasti. Pa čekajte, nije to strateško opredeljenje SPS, da se ne lažemo. Zašto postoje partije? Zašto se vi borite? Zašto postoje partije? SNS bori da bude na vlasti. To se slažemo. Jer se vi borite da budete na vlasti. Ali da bismo nešto sa vlasti uradili... A zašto se spočitava? Jer se oni bore da budu na vlasti. Zašto se spočitava SPS-u to što smo mi uspešni, šarmantni, umemo i što nas svi vi volite kroz istoriju, pa nas zovete kad je problem, da nekako pomognemo da se obezbedi ta politička stabilnost, to je do vas, a ne do nas. Dakle, oni koji žele da pretvore SPS u neku, ajde da kažemo, neki otirač koji je tu, eto, potreban. Ne, pa mi smo uvek pozivani i mi smo uvek na tim vododelnicama uvažavali šta je interes države, građanki, građana, naroda. Kada čujem ovo večeras, čini mi se da će se opet nastaviti ta istorija, gde će SPS opet biti neki kingmaker.